Tokom prva dva dana ove sezone bazen u Beloj Palanci posetilo je više od 1000 ljudi, kaže direktor sportskog centra Banjica Siniša Rančić. Mi smo zadovoljni kako je krenula sezona, nadam se će jako biti u toku celog leta i pre svega bih istakao, bar to kažu gosti prethodnih godina, evo i ove godine je tako na početku, nadam se će tako biti, čist higijena na koju mi zaista položimo i bezbednost. Ispravnost vode kontroliše Zavod za javno zdravlje Pirot, dodaje Rančić. Bazen je jedna od omiljenih lokacija na kojoj dece i mladi iz Bele Palanke i okolnih gradova provode letnje dane. Dolazimo skoro svakog dana i baš smo zahvalni opštini što nam je omogućilo ovo zato što je baš spas za ovolike velike vrućine. Isto je pametno što su otvorili školu plivanja, da, za mlađe koji ne smiju još uvijek da plivaju. Ponekad za vikend dolazimo ovde kod babi i kod dede i dolazimo ovde svako leto sa braćom i sestrama. Sviđa mi se to što ima i mali bazenčić i veliki, pa možemo sve da radimo. Bukvalno možemo, kada nam je dosadno, možemo da idemo tamo mali pa da onako igramo sa manjim braćom. Lepo, super. Šta vam se najviše sviđa? Pa što imamo terene ovde da se igramo. O bezbednosti kupača brine 7 licenciranih spasilaca. Trudimo se da bude sve u redu. Pre svega kao preventivu, najviše preventivu koristimo jer ipak je to najbitnije, tako za sad evo sve u redu, hvala Bogu. Osim bazena, posetiocima je dostupan i niz sportsko-rekreativnih sadržaja u kompleksu ekološko-rekreativnog centra Banjica. Prostor dosta bogat zelenilom, mnogo zasada, što me posebno raduje, a naglasio bih i niz sportskih terena koje imamo na ovom kompleksu, počeo od dva teniska terena, zatim teren za odmor na pesku koji je potpuno besplatan našim dakle korisnicima ovde koji dođu na bazen da mogu da koriste u toku dana. Imamo niz uređenih pešačkih staza, biciklistički poligon i više mobilijara koji su za one naše najmlađe sugrađane. Ove godine posebno mi je drago, jedna prava lepotica koja se nalazi u sklopu ekološko-rekreativnog centra Banjica, to je mini golf teren koji će od 2019. da bude na usluzi dakle našim sugrađanima i svim gostima koji dođu ovde. Cene ulaznica za bazen nisu menjane u odnosu na prethodne sezone. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan u pratnji roditelja, cena ulaznice za decu od 7 do 15 godina je 100, a za starije od 15 godina 150 dinara. Iznajmljivanje ležaljke je 100 dinara, a uz to se na korišćenje dobije i suncobran, dodaje Rančić.